Da čujem gde će ko za novu godinu. Pa srodna duša jesmo mislili da idemo u neki hotel, ali je papreno skupo, pa smo mislili da idemo u neki restoran, ali je papreno skupo, pa u neki klub, papreno skupo, pa u neki kafić, papreno skupo, tako da smo rešili da budemo ovde kod kuće, gde je papreno. Bre, ovde kod kuće si normalna, pa dvoje vas, ajde vas jedan pa nekako. Ovo tvoja srodna duša, to kad krene da jede, ne zna da stane. Ali imate neke prijatelje, bre, deco, gde su vam ti prijatelji, pa idete u njihovu kuću. Pa mi imamo prijatelja, ali niko od prijatelja da pozove. Anno, meni je glupo da ja sad ulazim u tuđu kuću nepozvana. Ja sam želeo da je odvedem u Bugarsku, tamo nije papreno skupo, ali ona neće da ide u Bugarsku. Ne pada mi na pamet, cela Bugarska dolazi ovde kod nas, a ja treba da idem u praznu Bugarsku, neću. Ti onda ćero idu u Rumuniju, Temišvar ti blizu, isto nije papreno. Stvarno ću poludim od vas, sine, ljubi ga, majka, gde ćeš ti? Na Maldive, Keo. Kakvi sad Maldivi? Pa si ti normalan, sine, majka ti nema za lekove, kartinu jedem, ti ideš na Maldive. A jo, bre, Keo, odakle meni pare za Maldive, to ova moja platila sve. Ali na kraju nećemo ići ni tamo zato što je imala sad skoro plastičnu operaciju koja baš nije nešto uspela. Mislim, uspela je, ali ona nije zadovoljna, a ona je u stvari htjela da idemo na Maldive samo da se slika pa da se vratimo. Tako da ćemo najverovatnije slaviti ovde. Kako ovde u moju kuću? Pa ona ima svoju kuću. Idi kod nje u kuću, bre. Pa teli smo mi, Kevo, nego ona se posvađala sa svojima zato što nisu htjeli da joj daju pare za novu operaciju i zato što su joj dali pare za Maldive, a te pare propale. Mislim, komplikovano, da ti ne pričam sad. I sad ću ja sa tom psihopatom tvojom da slavim novu godinu, pa nema, pa meni se crano piše od vas. Nemoj, ženo, da se nerviraš, ja ću sa svojima pravac kafana i 5 dana ima da me nema. Da si ti pošao, bre, pa to ne dolazi u obzir. Jer si pravio decu, pa sad se pravi da si im otac. Što samo ovde sa svima njima da bude? Znači ovde ima da sedješ kod kuće i da čuvaš decu. Ja sam rešila da ostanem kod kuće pa da vas sve napijem. Ja ću da igram šah. Pa Bože, što mi radiš to, bre? Pa sam ti samo tražila da prespavam doček nove godine, da se jednom u životu odmorim, da nema nikog u kući i vi sad. Pa šta sad treba da idem da ganjam opet prasiće, da pozajemljujem od ljudi za rusku salatu, da kuvam, da čistim, pa ne mogu, bre, više. Ajde, Keo, nemoj da kukaš, baš će nam biti lepo. Biće baš onako topla porodična atmosfera. Uz topli dom. I topli obrok. I uz vruću rakiju. I globalno zagrevanje. Aha. Zno ima da nas oblije od tolke toplote. Ali ladan.